Ori se bela kuća. Mića žestoko zaratio sa Zoricom, to je poteklo od tebe sve smrduljo stara, pitali su me ljudi i novinari, nikada nisam komentarisala, a ovo sam iznela u afektu. Ovo je stoti put, ali Marija i ja se izvinimo i krenemo dalje. Ja da sam htjela time da se bavim, ja bih se bavila time. Dobro, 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 Mićo, pa dobro, Mićo, pa ne možeš, pa ne. Ovo se mi put se ne budala, ja sam rekao 100 puta, ovdje sam izgovorio. Aj, pa što? I to sam govorio stalno, pa daj rečeno, adresa, da je kušla kura, da se jebala adresa sveta i reka, nemoj da dalje ja kažem, putre ispročila, još neke sad da kažem. To se kad ti danas, ako ja lažem, evo ja pred Bogom, džaba krećeš, ako ja lažem, nek mene Bog opiši. Nisam rekla da je dudlala Zeku, nego da pusi Zeku matoru, rekla je Zorica. Rekla si kujetino i ostalo, vidrao se Mića. Čekaj, Mićo, ne izvrći reči. Od tebe potiče priča da je bebica zaljubljen u Mariju, čao. Nazvao si Mariju 1300 puta kuravom. Ti si za mene odavno mrtav čovjek, ne diram te. Džaba krećiš, pouzvratila je Zorica, na rečenicu Zorice Marković. Ja te ne spominjem, kaj skočio je Mića, već sam ja čula, Mićo, to ti neće proći, ponavljala je Zorica.